Na mestu na kojem se radi igranja i druženja decenijama okupljaju najmlađi stanovnici Gračaca i Novog Sela, danas je otvoreno dečje igralište. Jedan deo je popunjen ljuljaškama, klackalicama i toboganima, drugi deo ima sportske terene za košarku, mali fudbal, rukomet i odbojku, pa će mladi tradiciju nastaviti u mnogo boljim uslovima. Ova investicija Vrnjačke opštine je vredna 1.700.000 dinara, a doprinosu radom dali i meštani. Naravno, uz dobru organizaciju ovih meštana, uz jednu, naravno, s druge strane, razumljivo strane lokalne samouprave, mesne zajednice, donijeli smo odluku da zajedno na ovom prostoru investiramo jedno sportsko dečje igralište za manju decu, jedno odmorište, odnosno jedna vrsta letnjikovca koja će biti takođe mesto na kome će se ovi ljudi sastajati. I kao što vidite, danas uz podršku svih tih elemenata i subjekata mi smo uspeli da danas završimo i na po njihovom zahtevu na jedan ovakav lep način obeležimo to novo otvaranje. Igralište je posvećeno znamenitim lekarima Momčilu i Tomislavu Đuroviću, kojima su danas predsednik opštine i direktorka Doma zdravlja Vesna Malićanin otkrili spomen ploču. I mi smo doneli odluku da upravo na imanju i uz kuću porodice Đurović, doktora Čileta i Tome Đurovića, koji su živeli ovde, koji su odavde i krenuli u svoje poslovne karijere, da na neki način meštani ovog mesta otkrivanjem spomen ploče, davanjem igralištu naziva po porodici Đurović, se vrati i toj porodici na neki način, odnosno njihovim pokolenjima, jedna društvena odgovornost, jedna zahvalnost, jedna briga, i ja sam zbog toga posebno ponosan. Uz najbolje stihovane želje zdravičara Mira Đurovića, najmlađi su odmah iskoristili priliku da isprobaju mogućnosti koje im pruža uređeno igralište. Ono što je podjednako važno kao i sadržaji je bezbednost onih koji će koristiti ovaj teren. Pa je urađena i zaštitna ograda prema železnicama da bi bili bezbedni i sigurni, da ne moramo da razmišljamo da će doći do nekih neželjenih posljedica, ali ono što sam siguran to je da na osnovu broja dece koje viđam svako dnevno prolasku ovde, da će ovo mesto biti konstantno puno, da će ovde biti dosta igara, da će ovde biti čak i dosta turnira, čujem kako pričaju meštani ovog dela, da će biti dosta organizovanih izletišta, jer zaista ovo mesto je prelepo, zavrednjuje, sada imaju i česmu, ostalo na njima da urade jedan prostor gde će moći da se peče roštilj, što će takođe imati svoju neku svrhu u nekim narednim aktivnostima, i ovo je ono što zaista je trebalo ovo mesto. Igralište u Gračacu je, kaže predsednik opštine, simbol zajedništva i dokaz šta udruženi meštani i lokalna samouprava mogu da urade za dobrobit svoje dece. To zajedništvo oličeno je i u simboličnom činu, sadnji drveta za zapis, koje je blagosiljao i osveštao paroh Gračački Milan Kostić.